Ima nekoliko stvari oko kojih smo se saglasili, nekoliko stvari oko kojih se nismo saglasili. Stvari oko kojih smo se saglasili to je da je potrebna deeskalacija. Saglasili smo se da je potrebna značajno veća uloga KFOR-a i Srbija će tu veću i značajniju ulogu KFOR-a na Kosovu i Metohiji uvek i svakako podržati. Volili bismo čak i da je ona isključiva, posebno na severu Kosova i Metohije. Saglasili smo se i negirao sam neistine u kojima govore o najvišem stepenu borbene gotovosti naših snaga, jer to prosto nisam potpisao i nije tačno. I nemamo ni upola onoliko snaga koliko smo imali pre 2 ili 3 meseca, dakle. A ono čemu se nismo saglasili, to je priroda onoga što se dogodilo na Kosovu i Metohiji, posebno vezano za takozvani kosovski suverenitet, što sam naglasio da Srbija sa tim nije saglasna. I na pitanje odakle nam priče, ja to ne želim sada zbog porodica nastradali da govorim o tome, ali ćemo o tome i tekako javno i jasno da govorimo, jer ne želim da bilo šta sakrivam i ne interesuje me šta bilo ko na svetu po tom pitanju misli, jer mi imamo dokaze da je najmanje jedno, a moguće dva lica, bukvalno hladnokrvno likvidirani kada nisu bili likvidirani u borbi, već su bili samo ranjeni i bili su u životu i predali se, a onda su hladnokrvno sa male udaljenosti likvidirani.